i pored opomena, Tara Simov nastavila je po starom te napravila opšti haos. Ona je slupala auto svog dečka, a mi smo sada došli do ekskluzivnog snimka. Naime, na snimku može da se vidi da je auto repera Nenad Aleksića Ša, Tarinog dečka, totalno demoliran, a u pozadini se čuje kako ona plače, a po njenom govoru može se zaključiti i da je u alkoholisanju.